Sada ćemo raditi povlačenje elastične gume opruženom nogom. Cilj ove vežbe jeste angažovanje gornjeg pripoja biceps femorisa, odnosno gornjeg pripoja zadnje lože. Ono što je najbitnije za pravilno izvođenje ove vežbe jeste da noga kojom se izvodi vežba sve vreme bude maksimalno opružena, da stopalo bude povučeno ka nama i da vežbu izvodimo umerenom brzinom, dakle da pokret kontrolišemo sve vreme trajanja vežbe.